Evo šta se dešavalo u porodičnom domu Kulići dok je živeo sa njima. Pred sam ulazak u elitu, Nenad Macanović Bebica je za stara otkrio veliku tajnu u porodici Kulića u sve i uploju svog ljutog protivnika Lazara Čolića Zolu. Bebica je optužio Mariju Kulić i Miljanu Kulić da truje psihijatrskim lekovima kako bi ćerkom lakše manipulisala. Za sve što sam rekao mogu da idem na poligraf, a od njih ne sme niko jer lažu, ceo život im je laž. Pitajte Zolu da li Miljana pije lekove koje Marija daje na svoju ruku, on je sve video svojim očima. Pošto je ona doktor za sve, ona se svađa sa pravim lekarima jer ne potvrdi njene izmišljene dijagnoze. Daje Miljani jake lekove za najgore bolesnike kako bi se njom manipulisala. Kada je Zola uzeo pod svoje, on joj je zabranio da pije te lekove, pa se Miljana okrenula protiv nje. A ona je u realitiju više puta rekla da je Marija vodi kod psihijatra i pravi ludom. Najbolje bi bilo moje ime da ne pominju jer znaju šta sam, govorio Bebica za star pred ulazak u reality elitu.